Ćao drage moje, dobrodošli nazad na moj kanal i dobrodošla u još jedan novi kutak za snimanje u mojoj kući, to jest u našoj kući. Kao što ste mogle da vidite, u vlogu sam vam snimila kako smo sredili ovaj neki radni deo u posljednjoj sobi, kad kažem posljednju, mislim na posljednju sobu koju smo sređivali na našem spratu. Stoga družit ćemo se i iz ovog nekog kutka i ugla malo češće. Kao što možete da vidite, možda će vam biti poznat ovaj make-up i generalno ova crna majica i sve ovo na meni, samo sam nabacila košulju, eto, da ne bi bilo isto kao u prethodnom videu. Naime, make-up i ovaj bronzani ten je iz prethodnog videa. Snimala sam video koji ću vam svakako linkovati, odmah, znači, kliknite na link i odvede vas na video. Šminkanje pristupačnim i povoljnim proizvodima, pa bacite pogled. A pošto sam nabacila tako lep i bronzani ten i nisam htjela da se sada preslačim jer sam imala neku drugu zamisao za snimanje, pa sam samo nabacila košulju, tako da eto. Nadam se da nećete zameriti što sam u sličnom outfitu. Potrošeni proizvodi se kod mene nekako uvek pretvore u recenziranje, logično. I smatram da je to najveći razlog zašto volite da gledate ove videe, bar što se tiče mog kanala. Jer vam ja baš onako brutalno kažem šta mislim o tom nekom proizvodu koji sam potrošila. I smatram da je to poenta influencera, znači da na neki način taj influence iskoriste kako treba. Dakle, da ne prodajemo laži i tako dalje, nego da jednostavno kažemo ono što zapravo mislimo o nekom proizvodu. Tu se naravno ograđujem, ne odgovaraju nam svima isti proizvodi, ne odgovaraju nam svima iste nijanse, puderi i tako dalje. I tu prosto nema polemike, ali jednostavno ako se prepoznate u meni i ako ste slični meni, vrlo je verovatno da vam ovi proizvodi neće odgovarati ili će vam odgovarati, zavisi što je u pitanju. Mnogo toga, kao i uvek, ja ću proizvode koji mi se nisu dopali ostaviti za kraj. Odakle da krenem, bože dragi. Krenut ću od nečega što sam potrošila bukvalno juče. Ovo je jedan od, ako ne i omiljen miris, koji je bio limitiran. Victoria's Secret Party Kiss se zove. Dakle, izgleda ovako, mada neće vam ništa značiti jer, kažem, nema ga više. Tako da ne može se ni poručiti. Ovo je miris, kad je Igor prvi put osjetio ovaj miris, rekao je da ovako verovatno mirišu neke, neće se žargonski izražavati, ali neke baš onako otmene devojke u Njujorku, bukvalno je tako rekao, samo što se malo drugačije izrazio. Kažem, neću se izražavati žargonski, tako da vrlo luksuzan, praktično kao parfem. Ja kad stavim ovo, ne da nemam potrebu za parfemom, nego apsolutno ne. Stoga, Victoria's Secret itekako ima lepe mistove za ponuditi koji se vrlo nekako neki od njih graniče sa nekim parfemima koji su postojani, koji su jaki i koji nisu za zanemariti, tako da da. Mislim da ću ovo sačuvati i da ću ovdje prebaciti deo one prskalice za koju ste mi rekla da mi treba nova prskalica, ili ću probati da kupim novu ili ću u ovdje bar prebaciti deo da imam tako za osvježavanje. Svakako ću iskoristiti ovo. Morat ću da bacim na pod zato što nemam gde i to je to što ćete čuti, tako da nemojte da zamerite. Šta je ovo? Ovo mi se također nije dopalo, o tome ćemo da pričamo kasnije. Proizvod mi se dopao i u posljednje vrijeme primetile ste da izbacuje malo drugačije postove što se tiče hrane. Tako da znate da će vjerovatno slutiti da sam nešto promijenila. Dosta ovsenih pahuljica u mojoj ishrani, što kao klasična kaša, što kao sastavni deo nekih od recepata. Ovo su stvarno najfinije i najljepše pahuljice ili ti pahuljice koje sam ja probala, ovsene, dakle, pahuljice od žitarica sa ili ti od celog su zrna, kupujem u Lidlu, podjednako su mi dobri kao i plave, znači plave, evo samo što nisam potrošila, one će se naći u sljedećim potrošenim proizvodima i mislim da o ovome nisam pričala. Koliko sam vidjela, bar ovdje u Inđiji postoje samo plava i žuta ova kesa. Ne znam baš u čemu je
razlika, to jest znam, ove su baš sitno mlevene plave, a ove su onako baš krupne. Tako da su super, ukusne su mi, mnogo se lepo raskvase u dodiru sa tečnošću, bilo da je to, ne znam, ovseno mleko, voda i tako dalje. Stoga, da, veliki, najveći favorit i najveće otkriće, za ne verovati da ovdje može da postoji omekšivač koji nije koncentrovan, a da tako lepo miriše, da dugotrajno miriše. Ja osjetim Igora i posle nedelju dana kad obuče nešto što sam oprala i gde sam koristila ovaj omekšivač, u pitanju je žuti duel, kupljen na vašu preporuku i hvala do neba devojci ili ženi koja mi je ovo preporučila. Soft Lotus je u pitanju, 33 pranja, prvo sam uzela ovaj mali da probam i naravno sam kupila veći i od sad uvek mora da se ima i kokolino i lenor i ovo, pa ja to tako miksam. Tako da, što se tiče ovoga, da, preporuka za sve vas koje volite paradajz na svaki mogući način, ja sam jedna od tih osoba, ovo sam namenski sačuvala naravno da sam oprala konzervu, a i ništa nije masno, dakle samo je paradajz unutra. Ovo je dakle pelat, ali je to ceo paradajz u nekom svom sosu, softu. Jedino što, da kažem, na što imam zamirku jeste, stavljala sam ga u špagete, dakle volim da u sos od špageta, ukoliko sam u mogućnosti, dodam svež paradajz ili ovako nešto, međutim, prethodni put kad sam spremala, stavila sam celo ovo pakovanje i Igor je odmah primetio da nešto nije mu isto kao uvek, malo mu je nekako gorčilo. Da, gorčilo i onda smo skontali da je previše. Dakle, na neku meru za možda dvoje ili troje ljudi pola ovoga stavim, a ostatak pravim sa onim tomatelom. Mislim da je tomatelo onaj pasirani paradajz, ali on mi je stvarno super, tako da uvek ću dokupljivati rado. Na ovo smo se prebacili, tj. Ja sam se prebacila obzirom da ja kuvam, ne znam da li Igor primetio razliku. Za čince koristim ovaj iz bašte, dakle ne kupujem više onaj klasičan plavi, nema veštačke boje, nema veštačke arome. U principu nije ništa sad drugačiji ukus, ali eto prosto ako znam da nema tih nekih veštačkih stvari u njemu, bude mi onako nekako mirnija savest. Plus ima morsku so, ja inače obožavam morsku so i uvek jurim nekoga koji ide u Grčku da mi donese. Stoga, ako se desi da neko od vas ide, javite mi se da mi donesete so odatle. Potrošen dezodorans i kupila sam već i novi. Pričala sam o ovome u trenutnim beauty favoritima, dakle letnim beauty favoritima. Ostavljam vam link ispod i da pogledate njega. Jako mi se sviđa miris, prija mi, znači klasičan, onako osvežavajući. I volim da ga koristim. Hajde, ovo nije sad proizvod koji mi se nešto nije posebno dopao, međutim definitivno ga više nećemo kupovati. Ovo je tečni sapun koji je kupljen prve nedelje celog ludila oko korone, kad su svi ljudi redom opustošili rafove, nije bilo ni sapuna, nije bilo ničega i ja sam tako mislila da će biti smak sveta sutradan i da će meni trebati mnogo tečnih sapuna, a kako nisam mogla da kupim svoj omiljeni iz DM-a, nije ga bilo, uzela sam neki med i mleko iz Maxija, dakle ovo je baš njihova care se zove, ali premija je brand, ništa posebno, dakle možete ono da ga probate. Eto, jedino što je miris tako prijatan, inače sapun kao sapun ništa posebno, ali nije sad ni užasan kao što je na primjer oni Lidlov katastrofa za izbjegavanje. Da vidim šta imamo dalje ovdje. Maska za lice. Ova maskica za lice mislim da mi se sviđala. Postoji jedna koja mi se nije dopala i reći vam zašto. Ovo je neka limitirana sa kaktusom. Limitirana serija bila sa kaktusom, izgleda ovako. Obzirom da nisam upamtila da mi nešto nije odgovarala ili da mi nešto nije prijala, znači da mi se dopala, ali iako je nisam upamtila kao nešto wow, znači da nije bila ništa specijalno. Ok, dalje. Ovo ćete vidjeti sad, pa ko zna kad.
limenke su nešto što će definitivno ostati smešno, mi imamo pun jedan deo limenki u onom novom plakaru. Gazirano piće su nešto što sam izbacila, skoro evo već mjesec dana sam bez ičega, nisam pila čak ni kiselu vodu, možda jednu ili dve čaše za ovih 20, recimo 5, 6, 7 dana koliko više ne konzumiram neke stvari. Pepsi Mango, najljepši Pepsi na svetu, i ovo je neko organsko piće, ali je energetsko, tako da ima šećera definitivno. Samo da vidim, ne piše sad koliko, ne mogu da vidim. Ovo sam kupila u DM-u, jako je interesantan ukus, dakle plava neka limenka, apricot and lotus, što znači kajsija i miris lotusovog sveta. Igoru se dopalo, ima još jedna ili dve varijante od ovoga, tako da eto, koliko volite probajte, ali ja sam izbacila te stvari, tako da to više nećete da vidite. Kad smo već kod tih nekih pićanca, sve ovo sam iskoristila pre nego što sam prešla na novi način ishrane. Dakle, u pitanju je Somersby Mango and Lime, ne dopada mi se ovaj prvi Somersby koji više nikad ne bi kupila, previše je gorak, verovatno tu limete ima više nego što bi trebalo, gorka, kisela, dakle uopšte mi nema taj vibe Somersbya. Inače Somersby stvarno volim da popijem, pogotovo onaj od borovnice, mislim da je borovnica, a ovaj nam se nije dopalo pošto smo ga podelili. Šta reći? Kažem ovako, kao da bože dragi se desilo, ne znam ja šta. Uzdahnula sam iz razloga što u posljednjih nekoliko mazanja imam problem da, to sam i na storiju pokazala, i mislim da sam čak i rekla za neki video, imam problem da mi se kad poprskam ovu svoju omiljenu Lums prskalicu za sušenje noktiju, koliko god da su se oni prosušili već, šta više, baš sam čekala onako dugo, duže, da vidim da li će se dešavati isto. Logično je ako istog trenutka kad se namazali lak i nešto poprskate na taj isti lak, da će se desiti nešto, ili će se nahvatati te kapljice, raspršivače, iz raspršivača ili kako god. Međutim, dešava se to da mi se bukvalno na površini noktiju stvaraju kao neki mehurići, kao neke gromuljice. Probala sam, sad kako reći, ono, probala sam da umjesto onog Catrice-ovog gela, onog kao zaštitnog 2-in-1, koristim Golden Rose, neki providni lak koji imam, i ne mogu da se setim tačno da li je i pre nego što sam počela da koristim taj providni lak ovo radilo isto. To nešto imam sećanje da jeste. Kad sam koristila taj Golden Rose, užasni su mi bili nokti u kombinaciji sa ovim, tako da definitivno imam još dve ove bočice, to jest još jednu i po. Međutim, evo, juče sam mazala lak, dakle ovaj, i to se nije dogodilo. E sad moram, a sve sam lakove probala, znači od svih brendova mislila sam da je možda problem u jednom laku i da je to on jednostavno tako reaguje, međutim, evo, juče se to nije dogodilo. Ja ću ponovo da probam, ukoliko vidim da to nije slučaj, da se ne dešava i da se dešavalo samo zbog Golden Rose providnog laka, povući ću reč, ali znate da sam uvek iskrena, pa eto, čak i proizvod koji mi se toliko sviđa, ako mi se više ne dopada, ja to moram da kažem, ali nemojte još uvek da me držite 100% za reč. Ja sam čekala, potrošim sve sredstvo kao sredstvo, je okej, međutim ova prskalica se, ljudi, toliko razvalila, meni je curilo odavde, znači odavde pa sve dole, to krenem da prskam, ide na sve strane, verovatno neka jeftinija prskalica u pitanju, obzirom da i samo sredstvo ne košta nešto mnogo, i mislim da više neću da kupujem jer ne želim da rizikujem da treba da prođe 2 mjeseca da ja ovo potrošim da bi kupila novo, a da se bakćem sa tom jednom te istom. Tako da eto, mogu da kažem, sredstvo je dobro, zato nisam stavila u proizvodi koji mi se nisu dopali, jer proizvod mi se dopada, međutim prskalica je užasna. Suvo grožđe, da, ovo sam odvojila zato što mi se dopalo ovo suvo grožđe. Premija je u pitanju u ovoj kesici,
Znate da postoje, verovatno ste probale, suva grožđa ili ti suvo grožđe koji nisu baš onako sočne, nisu sočne te grožđice, već su suve i onako ima neki bezveze ukus, ovo mi se dopalo, tako da sam odvojila da vam pokažem. Još jedne maramice iz Lidla, u pitanju je dakle CN by CN CN, limitirana kolekcija i neću više definitivno da kupujem, ništa im prosto nije toliko falilo, eto malo mi je možda miris bio karakteristični, nisu mi sad onako, ja kad se vežem za nešto, ja sam se vezala, znate da najviše volim one iz Lilija. A ove su mi onako, mislim, nisu loše, ali prosto nije nešto što bih sad ponovo kupila. E-kafa. Tim Hortons, ovo je, ima i u Americi, ovo smo dobili iz Kanade. Mislila sam da ima malo specifičniji ukus, međutim nema, što više jako, jako je blaga. Tako da sam ja nju uvek miksala sa onom Nescafom klasičnom da bi dobila tu jačinu ovaj koju želim. Inače sama po sebi je vrlo, vrlo slaba. Sad ne znam, premium instant kafa. Aha, pa kaže da je roast medium. Pa da, u stvari to je ono koliko je pečena. Dakle, onako svetlije boje. Nešto poput one Nescafe Gold, ja mislim. Da, da. Dalje. Nisam vam pokazala, to ću vam snimiti bukvalno možda posle ovoga za vlog. Onda kad sam dobila neke stvarčice od mame iz Nemačke, ona nam je donela i neke lepe čokolade i neke stvarčice tako za pojesti. Ja ne znam koja mi je lepša čokolada, tu jednu sam probala bukvalno dan prema što sam počela, prešla na ovu ishranu, a ovu smo pojeli. Znači, ovo je toliko ukusno, ljudi moji, ukoliko živite u Nemačkoj, izgleda ovako. U pitanju je Ritter Sport, tako se zove. Dakle, slušajte kombinaciju. Bela čokolada sa mangom i marakujom. Jao, čekajte. Jao, njam, koliko je ovo ukusno. Ovdje ne deluje da ima 100 grama, a ima 100 grama čokolade. Toliko je ukusno, toliko je kremasta. Ma, fenomenalna stvarčica, tako da kad nekad budem ponovo jela čokoladu, želit ću ponovo da je probam. Ok, aceton kao aceton. Probat ću da izbacim neke stvari koje uvek koristim, ali eto, zbog svih vas koje ste novi na mom kanalu, uvek volim da imam nešto što stalno koristim i što stalno hvalim, da biste znali, da biste probale, ali eto, da bar na brzinu pređemo. Omiljeni sapun, dakle, Dav. Kokos, imate kokosovo mleko. Ja najzad sam potrošila ovu moju stvarčicu za kosu, u pitanju je Volare serum za kosu, serum povlaka ulje, dakle izgleda ovako, imate nekoliko ovih ulja ili seruma, ovo moje je za suju i oštećenu kosu. Super je stvarčica, nešto između ulja i serum, ono što ja najviše volim jer ne volim ta klasična ulja koja mi maste kosu, moja kosa nije toliko, nema je toliko da bi pokupila svo to silno ulje, tako da meni najviše odgovaraju ti neki serumi sa nekim hranjivim materijama, ovdje ima argan ulje, ja obožavam argan na sve načine, tako da da, velika preporuka, bude oko 400 dinara kad je na popustu, mnogo dugo traje, znači baš dugo. Da, lakić, ja se nadam da ću vam uhvatiti da vidite koliko je njega ostalo. Ajde ovako da vidimo. Evo ga ovdje. Veliko razočarenje mi dolazi za ove Flormar Full Color lakove i ovo je njihov, boje su im savršene, prelepe, međutim ja ne znam šta oni rade, ja bacam za malo pa pola bočice jer se to toliko zgusnulo da je neupotrebljivo. Rekli ste mi da ima, da u Aleksandar Kozmetiksu može da se kupi nešto za razblažavanje lakova, ali zašto to da radi, mislim, da sad oživljavam lak koji sam tek pola potrošila, mi nema nikakve
logike niti smisla zašto dajemo 150 dinara za lak ukoliko će taj lak da se stvrdne i da se skameni posle nekoliko mazanja. Sa pastelom mi se to nije desilo nijednom i nekako su postali gušći, tako da ih malo teže mažete. Ne znam što kako bi vam objasnila. Uvek se desi da brendovi pokvare svoj dobar proizvod, ne znam zbog čega. Inače, ovo je zauvek moja omiljena boja Bright Azilia FC48, oznaka ako vam nešto znači, ali ne znam, mislim, boja je i dalje puna, sve to stoji, međutim, nešto su oni tu uradili. Vlažni toaletni papir, ovo je konkretno iz DM-a i sviđao mi se miris, uglavnom ovo Igor koristi, ali što da ne, mislim, evo i sad se osjeti neka kamilica ili tako nešto, da, kamilica, baš se osjeti kamilica. Tako da, eto, to je nešto što biste uvek trebali da imate u kući. Ovo je nešto što mi se nije dopalo, tako da ću odvojiti pa ću se vratiti posle. Ako se sećate ovih vitamina koje sam vam predstavila u nekim prethodnim novitetima, verovatno, ovo je konkretno ukus naranđe, ima dosta toga, B vitamin, magnezijum, vitamin C i tako dalje, cink, sve i svašta, dakle ovo je jedan multivitamin. Moja mama je jedva ovo našla i sad štedim, prosto ne želim da popijem to začas. Kad imam craving ili ti krizu za nekim slatkišima, ja sebi napravim ovaj jedan i to me prođe, zato što ne znam, verovatno ima sve i svašta unutra, bogato je, tako da. Boja laka koju obožavam, potrošila sam je i dokupit ću novi, Golden Rose Ice Chic se zove, ajmo ovako, nijansa je 15, ajmo možda ovako, da vidite čisto kako izgleda bočica, nijansa je broj 15 i rado ću se vraćati, nemam problem sa Golden Rose lakovima. Ok, uff. Ja sam se tako preznojila. Nije lako snimati pod ovim svetlima. O mleko, posle ću vam reći nešto o drugom koje sam probala, je definitivno nešto što ću stalno da kupujem. Ja se nadam da će ga uvek biti, jer postoje periode kad ga nema ovdje u DM-u. U pitanju je ovaj bio napitak, zapravo nije mleko, od vanile je, znači bez ukusa, znači samo klasično ovseno mi se ne dopada toliko, što više skoro uopšte, ali vanila mu daje taj šmek koji ja volim i jedno koje sam kupila i koristila prethodnih dana, jedva sam čekala potrošim da bi se vratila ovome jer ga nije bilo pa sam morala da uzmem to drugo, ali sad imam i to je to. Nudle, također ćete ih retko vidjeti, iako je u ovome nešto što ja smijem da jedem, dakle sastoje se od skroba graška i skroba kukuruza, to mogu, međutim to mi nije to ukoliko ne pravim na onaj klasičan način, dakle kao kinesku hranu sa svim onim sosevima, mesom i svim povrćem, a sad baš ne mogu tako da mrljam sve i svašta, inače za ove omiljene nudle bez ukusa su i ako ih jedete bez ičega, apsolutno su fuj, ali sa onim tako dobiju neki šmek. Šta je ovo? Ovo je ubrus za koje ste me toliko pitale na Instagramu, jer sam ga stavila u preporuku ili ti u preporuke za čišćenje kući. Rekla sam da mi je ovo ubrus koji, samo da se malo i hladim, ubrus koji zapravo je pravi ubrus, kakav treba da bude, dobro isperforiran i tako dalje. Zapravo se zove Perfetto Jumbo Ubrus Ekskluziv. Ok, prekinuo mi se snimak. Dakle, Jumbo Ubrus Ekskluziv Perfetto. Meko znači Perfetto, to im je logo, verovatno. Evo, izgleda ovako. Ima ovu kucu. Screenshotujte ili šta već, vidjeli ste već da po njemu su roze, cvetići, leptirići, tako nešto, stoga odličan je, kaže 100% celuloza, super meko, dva sloja, odličan ubrus, tako da da. I ovo je nešto što nažalost nisam mogla dojesti do kraja, ali Igor je pojeo i sad smo ga jurili ponovo u Lidlu da li možemo da nađemo, međutim ne. O ovome sam već pričala u ili potrošenim nekim proizvodima ili vrlo je moguće u nekim
novitetima, ili tako nešto. Dvopek sa raznim nekim začinskim biljem, peršunom, belim lukom i tako dalje i tako dalje. Ovo je savršenstvo. Igor kad neće uveče da jede hleb, on uzme ovo, jedno, dva parčeta i super je, međutim limitirano kao i sve te stvarčice koje dođu u Lidl, a nisu im stalna postavka i onda se ne pojavi više nikad. Omiljeni kroasani moga muža, dakle Lidl mini kroasani sa susamom, jako su ukusni, jako su fini, metani, on ih jede sve dok ih ima, ako da znate, i mislim da su trenutno na popustu, ako nisu taj popust sklonili. Musli, ove kutije, inače ovako da vam pokažem, ove kutije posle mi služe za pakovanje slanje paketa, zato što je baš jednako zgodna. Nije mnogo velika i može tu svašta nešto da stane ako je lomljivo. Musli bio špajz, zauvek omiljen musli bez šećera. Ovo sad koristim za doručak, ali vrlo malo, jer uglavnom koristim onu čistu ovsenu, one ovsene pahuljice, ali ovo je super kaša ukoliko volite te zdrave stvarčice. Cif, ovo sam rekla da je u preporuci za čišćenje i sve što je cif meni odgovara. Može to da im bude logo sve što je cif meni odgovara. Dakle, za ribanje ploče, ako se nešto nahvatalo ili tako neke fleke mrlje, prvo sa ovim, a onda posle sa onim za čišćenje stakla. Jao, ovo tako dobro miriše. Žali Bože što ovo nije omekšivač, ali sam ja, kako sam kombinovala, znači sad kad sam prala zavese, samo sam ovo stavljala, tako da zavese sad lepo mirišu, ili kako sam još kombinovala, ako sam želela i omekšivač, uzmem onaj omekšivač iz DM-a plavi, možda je sad ovdje, možda i nije, ne, u stvari imam ga još malo, uzmem njega, nema pojem tu uopšte što se tiče mirisa, ali lepo omekša veš, a ovo stavim za miris i eto dobijem kombinacijom dva proizvoda, dobijem ono što bi trebao da radi jedan, tako da nije baš isplativo, ali ovo jako, jako lepo miriše, kupit ću ponovno. Uf, ovo mi se nije dopalo, ovo mi se sviđa, to već znate, dakle to su te plave maramice iz Lilija koje volim. Formil, dugo se nije našao formil, nemaju ništa novo, uvijek čekam da vidim neki novi miris, nešto novo i da kupim, međutim ovoga imam još jedno celo pakovanje i obožavam formil iz Lidla, ovo je za beli veš konkretno, a ukoliki kaos ispred mene, zeleni čaj, uvijek je za uvijek. Moj omiljeni čaj bit će zeleni čaj, ovaj sa naranđom, još mi je lepši tako kad ima ili naranđu ili limun, pogotovo sad pijem po litru čaja dnevno, pored sve vode koje popijem, tako da da, velika preporuka. Nešto što se našlo u proizvodima koji mi se ne dopadaju, sa kojima sam se i šminkala, posle toga ide u đubre, nema više ništa, skoro Aura, kako se zove Aura, Matte Minerals, puder koji ne radi ništa, a trebao bi da radi, niti matira, niti ništa, dakle, apsolutno zaobiđite. I ovo je primer koji mi se jako dopao kad sam ga koristila posljednji put. U pitanju je Milk Makeup, Hydro se zove, vrlo lepljiv, vrlo, vrlo onako, daj puder, čekam ga. Tako da, ako budem imala prilike, pošto imam 300.000 primera trenutno, definitivno ću kupiti. Ostala mi je još jedna kesica. Ups, ili ti još jedna torba. Ovo vam nikad nisam pomenula i pomenut ću sad vjerovatno više nikad. Knjaz Miloš je moja omiljena kisela ili mineralna voda, a pogotovo ova sa aromom limuna, dakle u njoj nema uopšte šećera. Obožavam. Ovo hladno je spas, bukvalno ništa mi ne utoli žeć kao voda. Stoga, ukoliko volite tako osvežavajuće napitke, a ne želite sokove, ja nisam nešto ljubitelj sokova, ovo je super stvarčica. Dalje. Da, najzad sam potrošila Peeling Cretons, brand sa kojim sam nekad sarađivala, a onda su poludeli. Šalim se, nisu poludeli, jednostavno se više ne bave nikakvom promocijom, tako da je brand totalno zamro. Šteta, imaju stvarno lepe proizvode, volela sam da koristim ovaj peeling, nešto još malo gore ostalo, ali ovo nema šanse da izvučem. Lep, mango i papaja, lepo radi, međutim, posle Nord Peelinga, apsolutno od kraj svake priče, mnogo, mnogo bolje Nord od ovoga. I ovaj ima neku
mrvicu te neke veštačke note što se tiče mirisa, međutim opet je prelep, onako baš pravi letnji miris, obuzme vas i tako dalje i tako dalje, dakle lepi peeling, ako želite da probate možete. Himalajska so je nešto što kupujem, obzirom da više nemam tu so baš iz Grčke, i super mi je. Ovo je sitna kamena so i to je to. Sitna kamena so i to je to. Jao bože. Znači, Focalure liner u belom pakovanju. Dakle, najprecizniji i najlepši liner u flomasteru ikada, uvek i za uvek. Morate da probate i kad probate, onda ćete mi javiti da li sam bila u pravu. Da li treba pominjem ovo? Najbolja stvar trenutno koju imam za kamenac. Treba da probam nešto novo. Od istog brenda koji je, od kog je i ona prskalica sa kojom sam se otrovala što se tiče mirisa jer je nisam razblažila. Tako da ću vam reći da li bolje radi, ali za sada ova mi je odlična. Nije mi se dopalo, ovo mi se jako sviđa. U pitanju je Bio Repair pasta za zube. Zelena mi se ne dopada, ni miris, ni ništa. Ova crvena mi je odlična, tako da nju uvijek kupujem i dokupljujem. Jedna od stvarčica koju mi je mama donela, tako da mi je donela i te slatkiše, jeste Kikiriki. Ne znam da li je to sad u mojoj psihi. Kikiriki psihi, šta je sa mnom i sa mojim rimama danas. Da li je to u mojoj psihi ili je stvarno tako, ovaj kikiriki je toliko ukusan i toliko je ukusniji od svih kikirikija koje ovdje imamo na tržištu. Ne znam, pakovanje izgleda ovako, neko jumbo, tako se zove, jumbo, ne znam, nemački, neću da se trudim. Odličan, odličan, Igor ga je slistio, bukvalno mi je ostavio mrvicu da probam. Ostali su mi proizvodi koji mi se nisu dopali. I hajde da krenemo od proizvoda koji mi se nije dopao samo zato što stvarno nema poentu, znate da ne volim takve proizvode. Ovo je uzeto u Maxiju po ceni od 69 dinara, tako što se sećam, 69 ili 79, mislim da je 69 dinara, sam se zgranula od cene i uzela. Onda mi je neko napisao da je Pop Art brand koji mnogo dugo postoji, tako dalje, tako dalje, i vidim da oni imaju neke razne proizvode na nekoj prirodnoj bazi. Ovo je konkretno balzam, miris je lep, dakle nije pravi kokos, dakle baš lep, lep miris. Međutim, balzam ima jednu ulogu, a to je da posle toga lepo raščešljamo kosu, da nam kosu omekša, ništa ljudi. Sunem 6 šaka ovoga na kosu, ništa. Niti mi je masti, znate već kad stavite previše balzama ili maske da hoće da vam umasti, niti je masti, što znači ako mi nisi umastio, znači samo si prošao kroz kosu i ništa nisi uradio. Stvarno mi je žao jer sam se nadala da ću naći tako nešto povoljno da mogu preporučiti, ali baš, baš apsolutno ne radi ništa, osim što lepo miriše, ali ovo nije parfum, tako da bi lepo mirisao. Maskica koju sam probala pre nekoliko dana. Znate da ja maske za lice koristim dva puta, apsolutno ne kažem da to tako treba, međutim u svim tim maskama ovog tipa, dakle sheet maske sa onom maramicom koju stavljate na lice, sve te maske nekako imaju previše tečnosti unutra, složit ćete se sa mnom, i nekako mi uvijek bude žao da tu tečnost bacim. Zato ja držim na licu jednom, spakujem masku, vratim u tu kesu da ona popije još malo, to možda nije higijenski uopšte, ali eto, meni se ništa nije desilo, uvek radim tako, vratim, lepo smotam da ne bi ništa moglo da uđe i posle dva dana iskoristim ponovo to što je ostalo i bacim. Ovo je prva maska tog tipa, ajmo publika, prva maska tog tipa koja je toliko bila suva, jedva i za jedan put da sam je držala onako možda 10 minuta, toliko je postala suva, toliko se osušila, to malo proizvoda što je bilo unutra, moja koža je naravno popila, namjena je da popije, i jako sam se razočarala, apsolutno ne da nije bilo tečnosti za drugi put, nego nije bilo ni za jednom, tako da eto, nikad je više neću kupiti. Miris je kokos, onako manje više, malo čudnjikava maramica, nešto duža, uža, nešto tako, sve u svemu izgleda ovako i ne dopada mi se, pa vam je ne preporučujem također. Nikad skoro
Desilo se samo prošli put jer mi je bilo u kesi, evo sticam okolnosti, našla se ponovo, ali nikad ne pričamo o toalet papirima, mislim da to stvarno nema svrhe i poente. Međutim, ovaj toalet papir koji stvarno zaslužuje da se nađe ovdje jer mi se uopšte nije dopao. Razumem celu poentu od reciklaže, kao što sam vam rekla u vlogu, ja sam završila zaštitu životne sredine i itekako brinem i vodim računa o tome što je u mom domenu. I reciklaža je nešto divno, super i tako dalje, međutim ovaj toalet papir reciklirani je toliko grub, žene razumećete me, mislim toliko je grub za upotrebu da, ne znam da li je to vredno toga da se mi ubijemo od neke gruboće, samo zarad recikliranog toalet papira. Ne znam, baš mi se nije dopao, jednostavno ne prija mi, izgleda ovako, vi ako volite slobodno, ali ja više neću kupovati. Još dve stvari, kad sam već tu da dohvatim sa poda, pomenut ću najpre ovu, baš sam se obradovala ovom jogurtu, ovo je kupljeno također prema što sam krenula na ishranu, jogurt je peach, dakle breskva i passion fruit, Milbona, kupljeno u Lidlu, znate da volim njihove jogurte, oni sa jagodom, vanilom je divan, kiselo, retko, za malo bez ukusa, ne, nikako. Što se mene tiče, ako sam uzela voćni jogurt, želim da osjetim sve blagodeti tog jogurta. I apsolutni pobednik, proizvod koji mi se apsolutno nije dopao, ni u kom pogledu, je mleko ili ti napitak od badema. Ovo je koštalo blizu 300 dinara. Znate već i same da su ti napici skupi, na skupljoj su strani. I onda kad nešto platite 300 dinara za litru, očekujete da je zapravo dobro. Oni napici od ovsa koji kupujem u DM-u koštaju 200 dinara, ali vrede svaki dinar. Ova stvar kupljena sad i više nikad. Dakle, ako ste mislile da ne postoji nešto što je ređe od vode, a možete da sipate u kafu, to je ovo mleko ili ti napitak, niti ima ukus badema, nema nikakav ukus bukvalno. Kad sipam tako neki napitak u kafu, ja sipam i vodu i napitak. Napitak dodam da bi eto malo poboljšao ukus kafe i da bi malo napravio neku gustinu, neku teksturu toj kafi. Ovo razblaži kao da je unutra, ne znam, neka voda vrlo čudna, čudnog ukusa, mirisa i svega ostalog, još piše da je ekstra, tako da ne. Maxi napitak od ovsa izbjegavajte, osim ako baš ne volite ovo, ali po meni nema poente, nema mirisa, nema ukusa, ne. Znači ja imam utisak da je ovdje samo unutra neka beličasta voda i to je to. Obogaćen kalcijumom. Badem 2%, zato i nema ukusa, jedna košta skoro 300 dinara. To bi bilo to, previše proizvoda se skupilo, šta više, ja ovaj video uglavnom snimam baš posljednji dan mjeseca, a danas je 28. Imamo još 3 dana, međutim toliko proizvoda se skupilo da ja više nemam gdje da stavljam potrošene proizvode i onda pravim presek, tako da sam odlučila da snimim. Nadam se da vam se dopada ovo što sam vam danas pokazala, nadam se da ste možda izabrali nešto za sebe što ćete kupiti ili što nećete kupiti. Još će mi biti draže ukoliko čujem da je i vama nešto od ovoga odgovaralo ili vam nije odgovaralo, ako nije ni meni. Ali eto, to je to, to je moj princip, pa kome se sviđa nek izvoli da gleda, kome ne, samo produži dalje i to je to, ima mnogo drugih kanala. Ljubim vas mnogo. Pretplatite se na kanal ukoliko niste, zapratite me na Instagramu, evo ga ovdje, one latice ruža sa moje 3 Instagram profila. Bacite uvijek pogled na opis ispod videa, možete da vidite svakakve neke brendove sa kojima sarađujem, ako je linkujem dole, popust na Nord i tako dalje, uz kod Nina, sve to stavljam u opis, tako da. To bi bilo to odoh sada jer sam vas potpuno udavila, pa se vidimo sa narednim videom. Ćao!